Bitno je reći da mi naravno osim radova koje nadziremo, radimo i druge stvari naše preduzeće, pre svega izradu projektne dokumentacije, vrlo je interesantno, trenutno radimo nekoliko vrlo bitnih projekata koji su prezentovani i na onom skupu kada je prezentovano 20 najvećih ciljeva i projekata u narednom četvrogodišnjem periodu, pre svega projekat izgradnje nove autobuske stanice, znate da će biti na lokaciji bivšeg buvljaka kod tunela Sarlah. Mi smo taj projekat poprilično odmakli u izradi tog projekta, urađeno je idejno rešenje, dobijeni su svi uslovi javnih preduzeća i trenutno radimo na izradi glavnog projekta, kako i tehnonskog građevinskog dela, tako i sve ostale delove projekta, elektroprojekat, mašinski projekat, projekat zaštite od požara i sl. Očekujemo da negde na jesen, znači za možda 2-3 mjeseca taj projekat bude gotov. Koliko ja znam, projekat će se u celosti finansirati iz budžeta grada u nekom narednom dvogodišnjem ili trogodišnjem periodu i očekujemo zaista vrlo brzo po izradi projekta raspisivanje nabavke i vjerovatno sledeće godine početak izgradnje te autobuske stanice. Drugi projekat koji je bitan, koji takođe izrađujemo, je projekat hitne pomoći. On je već postojao, ali je lokacija blago promenjena, znači bit će ulica Ćirila i Metodija, da kažem, ispred ove klinike Deva Med, nekoliko parcela ispred. Taj projekat takođe, odnosno izmena i usklađivanje tog projekta je pri kraju. Sve, naravno, strukture su bile uključene u, kada smo sagledavali potrebe te buduće hitne pomoći. Kažem, projekat takođe će biti za mesec do dva gotov. Izvor finansiranja još uvek nije poznat, ali grad će verovatno sa tim projektom koristiti pri nekom ministarstvu na nekom konkursu da se i ta realizacija tog velikog projekta uskoro počne. Pitanje sam postavio kao opšte mesto, u stvari mislio sam na projekte, pa bih vas pitao i za konačno rešenje Tijabare, tamo gde je pijaca, gde je autobuska stanica, da li u sklopu tih svih aktivnosti i nekog koncepta razmišljate da to bude eventualno neki stari Pirot ili kako bi to trebalo da se razmišlja o tome? Pogledajte, projekat za pijacu postoji, to je urađen od strane Zavoda za zaštitu spomenika. Da, to znači, se zna. Poštovane su sve ove te procedure po pitanju tih starih građevina i tih uslova koji mora da zadovolji ta nova pijaca. Još uvek se ne zna projekat, odnosno izvor finansiranja, i taj projekat je ušao u onih 20 velikih projekata. Tako je, da. Za 4 godine. Što se tiče prostora na bivšoj, odnosno na sadašnjoj autobuskoj stanici, mi trenutno radimo projekat i bit će do kraja godine gotov za preuređenje tog prostora, znači bit će srušena kada, naravno, krene izgradnja ove nove i kada bude zapravo završena. Taj potez, te brake će biti srušeni, tu će biti najverovatnije, trenutno razmatramo te projektne zadatke, ali najverovatnije će tu biti parking prostor za potrebe, pošto znamo da je taj deo grada poprilično... Da se rastereti. Da. I bit će verovatno parking prosto sa nekim zelenilom. Ne znam da li ću pogrešiti što ću vas to pitati, ali i vi volite sport, pratite klubove. Da li je do vas stigao zadatak da se radi projekat kad je u pitanju gradski stadion? Mi taj projekat nemamo kapaciteta da odradimo, s obzirom da je to nešto što je specifično i mi nemamo kadrovske kapacitete za to. Ono što smo mi odradili početkom ove godine, to je izrada katastarsko-topografskog plana za taj, znači geodetski, da kažem, posao. Mi smo to odradili, sad ne sećam se tačno, ali negde u prvoj polovini godine, dostavili gradskoj upravi i to je neki početni korak ka izradi budućeg velikog projekta. Koliko znam, i izrada projekta je ušla onih 20 velikih stvari. Dakle, razmišlja se u tom pravcu i verovatno će se na postupku nabavke tražiti projektant za izradu projekta tog rekonstrukcije terena za gradskog stadiona, a naravno o tom potom kad projekat bude gotov, kad se vidi vrednost onda o izvorima finansiranja i o načinu realizacije. Ali mi kao preduzeće nemamo kapaciteta da uradimo takav veliki projekat.